Dr. Cukanić ordinacija, Trg Svetog Teodora Vršačkog 8. Kompletna dijagnostika, internistički, gastroenterološki, endokrinološki i kardiološki pregledi, EKG, holter monitoring, ultrazvuk, endoskopije, laboratorijske analize. U ordinaciji se rade i sistematski pregledi. Telefoni 013 839 053 i 064 320 8321. Dr. Cukanić ordinacija. Ja vozi. Mrak, noć, neke klisure dole. Prvi put idem tim putem, ne znam da stignem pred Bukurešt. Šest traka, autoput. Stignem pred Bukurešt, tromilionski grad. Sad ću tu da radim tek. Tenkovi na autoputu ovako poređeni, niko ne može da uđe, ni da izađe. Ne znam da sam ti pričao ja to. Nisam. A, znam neko priča. Da, od prilike. Ja, znači imam još malo cigareta, neki boks je ostao i ništa drugo nemam. Ja izađem iz kola, onda oficir dođe. Nu, gde ću ja, nu. On mislio sam Rus. Rekao ja, Zvezdin Jugoslavija, Čaušesku. Nazad. A, rekao, jebem ti, dovde sam došao, sad moram da idem nazad. Ja to čučim, čekam. Izvadim te cigare, rekao, dam vojnicima. Prvo vojnici, ti priđu, pa tek onda oficir. Dam po kutiju jednu, da im ne dam mnogo, znaš, da imaju. I evo ti i on. Dođe i ja mu sve ono dam. Okej, viče meni. I onda ono je pali tenk, oni se razmaknu malo ovako i ja prošibam. Znači, prvi jugoslovenski, prvi svetski, prvi Crveno krst, novinar, prvi, ja sam upao u Bukurešt. Znači, ni jedan novinar nije mogao da uđe u Bukurešt, nikako. Sve je bilo blokirano, zatvoreno, blindirano. Čaušesku režim. Ja sam ušao na sreću. I tako sam ja lepo tamo, koga da nađem sad od naših ljudi. Znam za dopisnika Tanjuga, Petra Tomića, koji negde živi u Bukureštu, otko znam. Tamo tenkovi ispred te palate Čaušeskove, Kotročeni se zove, velika ona kuća, velika. Tenkovi, televizija emituje samo Čaušesku, a znači Čaušesku još nije pobegao. Čaušesku je vladar nad vladarima. Jedni nose trake za Čaušeskova, drugi na drugom trgu protiv Čaušeskova, pucaju jedni u druge. Ja idem u hotel Dorobanci, dam pasoš, oni kažu šesti sprat. Hvala, hotel Dorobanci, a ja nemam pare, nego sam planirao posle da idem u našu ambasadu, pa da tražim pare da platim. Uglavnom dao sam pasoš, kad daš pasoš, ne traže odmah pare. Ja se vraćam, tako sam se muo gleda, to je tenkove tamo. Ostavio sam ove kola negde, ne znam i gde sam ih ostavio, da ću da ih nađem, da li neću. Vraćam se u hotel, osetio sam ja atmosferu, osetio sam da će da plane, ubrzo. Kroz grad već prolaze veliki oni automobili, transportni, neke leševe nose, odakle su ti leševi, nemam pojma ovo. Ja sad vraćam u hotel da prespavam, da se odmorim u stvari. Ja sam došao rano ujutru, posle cele noći. Pre nego što sam ušao u hotel, gledam ovako nešto, gore neka ruševina na hotelu.
kažem, idem ja na recepciju, reko šta je bilo, pitam onu tamo damu, to su ko tetkice u Rusiji, starije žene, kaže, jo, revolucija, nu, ona meni vraća pasoš. Reko, zašto? Kaže, pucali, u hotel su pucali, top, jebote, ovako rupa u hotelu. Rekao, šta je bilo da sam bio unutra, umro bi, rekao. Ona meni da pasoš, ja uzem pasoš i bež. I šta si u prvom izveštaju napisao? Odakle da šaljem izveštaj? Ne znam ni gde je televizija. Vidim ja gde je televizija. Gde je... Ona Danka je trebalo sa mnom da ide. Danka iz... Politike. Danka, ne znam kako se preziva, iz spoljne rubrike, Danka. Ne, Dragić. Kako? Dragić. Ne, Dragić, Danka Dragić, da, Dragić. Danka Dragić. I ja jedino sad znam, bolje što nije išla, rekao, Danka Dragić. Jer šta da radim ja sad tu? Odem u našu ambasadu, neki ambasador je bio Makedonac, znaš tamo. Ja kažem, da li mogu tu da prespavam, da mi pomogne. Kaže, ovo je opsadna situacija i mi smo zatvoreni, mi gledamo kako da izađemo iz zemlje i tako dalje. Ne možete. Lepo, rekao. To mi je jugoslovenska ambasada u sred Bukurešta. Svašta sam mu rekao. Pa rekao, mogu tu na nekoj klupi. Ne možete. I ja se dam u potragu za tim Petrom Tomićem. Petru Tomići, on je Rumun zapravo, ali ima srpsko prezime. Poštovane dame i gospodo, ja vas pozdravljam u ime izdavačke kuće Miroslav, koja je evo ovde, pa slobodno mogu reći, jednom godišnje dolazimo kod vas u poslednjih 6-7 godina na promociju knjiga našeg autora koji je po godinama svojim vrlo plodonosan pisac. Do sada je Brankovih knjiga objavljeno 20 naslova u izdavačkoj kući Miroslav. Mi radimo i sarađujemo od 2007. godine, ili 6. možda i ranije, tako, 2006. 7. Za to vreme je Branko objavio, znači, 20 knjiga kod nas. Samo ove godine je objavljeno 3 naslova, Branko kaže nije 3, nego 2, jeste tačno, Hristove poruke i dubina vere, ćirilično izdanje i Hristove poruke i dubina vere, latinično izdanje. Zašto? Pa Branko ide u Bosnu i njemu za Bosnu trebaju latinične knjige. I naravno, tu je i knjiga Duhovno gledište na rat u Ukrajini. Branko misli da je napisao kapitalnu knjigu, čak bolje nego ono što su novosti objavljivale, kao što je Feljtone o ratu u Ukrajini. A mogu vam reći da nije daleko od istine. Ono što čovek daje u svojim zrelim godinama, to je ono što treba da pratimo svi mi, da budemo uz njega i naravno da čitamo Brankove knjige. Ja ne bih duže, zbog toga što je Branko spremio ovde referat ceo i još je jedan deo koji će pročitati iz knjige. Pošto ću ja, pošto sam možda malo i zbog toga što sam malo stariji, pa teško je to da to sve skupim, da skoncentrišem se, imam toga dosta da kažem. Pošto ove dve knjige zadnje koje smo objavili imaju neke posledice koje su na društvo su sa dubljim djelovanjem u odnosu na dosadašnje knjige. Jedna od tih knjiga je recimo Hristove poruke i dubina vere koja u stvari govori nešto novo što dosadašnje knjige nisu govorile, jer znamo da je u
u vreme papstva, koje je bilo antihristovo raspoloženja, da je u to vreme religija bila, koja je najzastupljenija kao što je katoličanstvo, bila više dogmatski i na neki način pravno definisana, koje, što je štetilo samoj istinskoj vjeri u Boga. E, pošto je to bilo tako i po proročanstvu da, da tako to bude 1260 godina, to se i završilo. I sada u toj knjizi je na neki način, bar po mom mišljenju, to papstvo sahranjeno. Po toj Hristovoj poruke i dubina vere u toj knjizi. A ova druga knjiga, sem toga, u toj knjizi još ima i to da nam se Hristos pojavio, da nam došao i drugi put. To u Bibliji je neki način prikazano kao sa iščekivanjem, a eto, ja sam to na neki način pokupio te podatke, ali ne ja. Ja u stvari mogu reći da nisam ja pisac tih dviju knjiga, nego da je to u stvari djelo svih tih autora koji su tu navedeni u tim fusnotama. Dakle, to je naša zajednička knjiga, jer jedan čovjek i ne može da stvarno da napravi tako veliku stvar, da može da suši neko papstvo, ali sinhronicitet tih više mišljenja kad se prikaže kroz istorijski tok događaja, šta je sve napravljeno štetno, loše, može da se vidi to kako to djelovalo i zašto to mi danas možemo reći da se više ne može pojaviti. E, to što se ne može pojaviti, to je onda zaključak da je to kao i završeno. A druga knjiga, Duhovno gledište na rat u Ukrajini, to je opet jedna knjiga koja je, kako čovjek rekao, nasilno nastala. Nije to knjiga koja je bila planirana, nego jednostavno se desilo tako da taj rat krenuo i da naš doživljaj tih tamo učesnika tog rata, kao što su NATO i kao što su Zapadna Evropa i SAD, naš doživljaj je takav bio da smo mi tu prepoznali iste one kreatore tih događaja koji su tada kod nas bili napravili zlo. I na osnovu toga smo onda to pokupili, te podatke, i objedinili, i tako objedinjeni govore nam stvarno da nije onako kako se u praksi danas zamišlja, da su Rusi agresori, a da su Ukrajinci kao žrtve. U stvari tamo i nema agresora Rusa, nego je tamo rat između jednog naroda koji je proruski nastrojen, istočna Ukrajina u Donbasu, a drugi narod koji je prozapadno nastrojen, to je zapadna Ukrajina. I onda je ta zapadna Ukrajina je tako iscenirana da ide tim tokom, da izazivaju incidente, da izazivaju rat, i tako se dogodilo da je rat bio i počeo i ranije, prije 2022. godine. Ja bih rekla žena multipraktik. Šta su ono sve nabrojali večeras? Maneken, fotomodel, glumica, majka četvoro dece. Tako je. A mlada. Tako je. Izgleda da je sve tako. Mama četvoro dece, supruga, fotomodel, maneken, glumica, u svim vodama su. Otkud ovde u Vršcu večeras? Ko vas je pozvao?
Dobrica Stojanović, već duže vreme sarađujemo zajedno, ona i ja, tako da već treći put kako radim za nju revije i fantastično je i odazvala sam se rado i ovoj reviji. Vi ste iz Dolova? Tako je. To je mesto pored Pančeva, jedno jako lepo mesto, veliko, tako da sam ponosna i na svoje sugrađane i oni me podržavaju kao i porodica i oduševljena sam tom velikom podrškom. Kako vam večeras izgleda ovde, ovaj ambijent i cela ova priča što se desila sa modnom revijom i ne samo to i Vršački azil na neki način će kroz ovaj humanitarni rad biti obogaćen? Što se tiče revije, oduševljena sam. Znači, bilo je i revija venčanica, kupaćih kostima, revija haljina Dobrice Stojanović, a isto tako i oduševljena sam i tim azilom koji je još jedan napredak dao i nadam se da će u buduće svi psi i sve neke životinjice njihove biti na nekom sigurnom mestu koje će brinuti o njima, a nadam se i dobri ljudi da će usvojiti i doprineti tome da podrže isto sve azile u Srbiji. I kako je u tim mladim godinama biti majka četvoro dece? Jel imate nekog i kućnog ljubimca kući možda? U mojim godinama biti mama četvoro dece je velika odgovornost. Isto tako, velika odgovornost je imati i pored njih i kućne ljubimce. Imamo i macu, imamo i dve kuce, usvojili smo ih nedavno, tako da vodimo brigu i o njima. Deca ih obožavaju, tako da se trudimo. Veliku podršku supruga imam i to mi puno znači. Uvek na svakoj reviji me isprati, na svakom takmičenju. Veliki broj mojih prijatelja isto tako prati moje revije, moje takmičenje i oduševljena sam. Inače, još nešto bih rekla, ja sam letos učestvovala u Alo Miss Leta, gde sam od Gorana Karadžića osvojila nagradno putovanje, da boravim kod njega u hotelu Stara planina. Ja sam isto prezadovoljna, oduševljena i veliko hvala i Alo kompaniji i Goranu Karadžiću što nas je lepo ugostio. Još nešto bih pomenula, isto sam model u Miss You kod gospođe Vesne Devinče, tako da i u tim vodama sam i nadam se da ću napredovati, da će biti dalje uspeha, potrudit ću se i svoje devojčice da uvedemo ove vode i da budemo što napredniji i da gostimo svuda gde god bude trebalo. Baš sam to htjela i da pitam, jel imate kući naslednice, ali evo, dali ste mi odgovor. Tako je, imam tri prelepe devojčice, imam ćerkicu stariju Adriana, koja ima 11 godina, imam devojčicu Tijana, koja je 2018, Helena 2019. Već su krenule tu mamine haljine neke da isprobavaju da oblače, ali polako idemo ka tome, naravno uvešću ih u ove vode. Lep je posao i trudit ću se da ih izvedem isto na pravi put. Čekaj, je li ovo naslikano?
Gde su kamere? I samo mi... Čekaj. A nas? Evo, gledaj. Evo, uhvatilo nas. Evo, vidimo se. A gde su kamere? Neki skrivena kamera. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Da mi kaži gde je ta kamera. Ovde je kamera. Gde je ovde? Evo ovde. A, ja mislim neka skrivena kamera. Nije. A nije, ovo je ova kamera. A čak, kako da se vidimo mi? A dođi da, da se vidimo. Aha. E, sad se mi vidimo. Aha. Ko je ova srednja snima? Da, mislim da je ta. Da, da, ova srednja. Ili ova taj da. Aha. A to su infracrvene, može i po mraku izgledati. A. Znaš, tako je kad nema svetla. Eto, super. Odakle si ti? Iz Surčina. Surčin, to je blizu Beograda. Mm-hmm. Kaži mi, jel vi možete da živite od tih aviona? Od aviona? Da. Pa možemo. A kad to uzleće, sveće. Pa možemo, nije. Jeste navikli, pa jesmo, da. Ali idu nisko tu, iznad Surčine idu nisko. E, pa da, idu nisko, ali navikli smo se već. Navikli smo. Da. I oni kad sleću idu nisko i kad uzleću idu nisko. Mm-hmm, da. Šta da radi? Se vozila aviona? E, nisam još, ali verovatno ću sledeće godine. Aj, želim ti da se provozaš, pa iznad Surčina ovako da pozdraviš. Hvala. Ćao, prijatno. ...1967. godine na današnji dan Pink Floyd su potpisali ugovor o snimanju sa EMI Records. 1968. na današnji dan Beatlesi su objavili single Lady Madonna. 1972. godine na današnji dan Neil Young je imao svoju jedinu pesmu u karijeri koja je stigla na prvo mesto liste Heart of Gold. 1978. godine na današnji dan drugi po redu festival California Jam održan je na stazi Ontario Motor Speedway u Ontariju u Kaliforniji sa preko 250.000 prisutnih. Među izvođačima su bili Santana, Hart, Aerosmith i Dave Mason. 1985. godine na današnji dan Billy Ocean je objavio svoj single Suddenly. 1992. godine na današnji dan Donna Summer je dobila zvezdu na Hollywoodskom bulevaru slavnih. 1994. godine na današnji dan policija u Sijetlu u Vašingtonu zaplenila je 4 pištolja i 25 kutija municije od Kurta Cobaina iz Nirvane nakon što je njegova supruga Courtney Love pozvala policiju u strahu da će počiniti samoubistvo. To je i učinio nekoliko nedelja kasnije. Eto nas pred prolećem, a proleće je jednogodišnje doba, je tako, kad se sve budi, kad se sve osvežava. I ovde pred ovim našim poznatim Vrščanima. Znači, imamo razloga da pričamo i da se nekako nadamo da će sve biti bolje, je tako? Da. Jel se slažete sa mnom? Kako ne, kako ne. Da. A ovi poznati Vrščani,
čeznu za još nekim likovima. U Vršcu su postojali reditelji, glumci, stalni i nestalni od 45. godine, tako, od kad je osnovano pozorište Sterija. Tu su prodefilovali mnogi likovi. Jedan od njih je vaš tata. Jeste, Dušan Vladisavljević je bio reditelj u Narodnom pozorištu Sterija i radio je do 77. godine, od 62. do 77. dok nije umro, i bio je stalno zaposlen i bio je jedan od talentovanijih, ne samo u Vršcu, nego i uopšte u Srbiji i tadašnjoj Jugoslaviji, i predstavljao je Jugoslaviju na simpozijumu teatrologa 72. ili 3. u istočnoj Nemačkoj tadašnjem. Odlično znate biografiju svog oca. Pa eto malo, da. Neka, i dobro je što vas pamćenje nije izneverilo, jer Buca je zaista zaslužio da, evo, da ga pomenemo u ovom trenutku, jel tako, možda i češće. Ovi koji ga znaju, oni ga pominju, oni mlađi koji ga ne znaju, jel tako, bar da čuju da je on bio jedan od nosilaca, jel tako, pozorišne reči. Pozorišne aktivnosti ukupne. Jest, jest. To je vreme kad su bili Tomislav Pejčić i Tihomir Paunović. Sve prvaci drame. Prvaci drame, to su bili 70. i 60. i 70. godina, i to je bio, ja mislim, vrhunac Narodnog pozorišta Sterija, tadašnje kolektiva. Ja mislim da je to bila premijera za sva vremena. Jest. Da. Zato možda i njegov lik čeka da jednog dana dođe među ovo poznati razred, yes. Poznati razred. Idemo malo da prošetamo, da čisto pokažemo ljudima da je ovo u stvari mesto gde se i on često sretao, i ja sam s njim pričao toliko puta, pa me molio, kaže, ti imaš, kakav je on bio, ti imaš neki unutrašnji nemir, mogu bi da glumiš, rekao, ne mogu ja da glumim, ja glumim ovako, rekao, u svom pozivu. A, on je otkrivao talente zapravo, bio je baš nadaren da otkrije talent. Dolazili su razni, ja se sećam kao mali, dolazili su razni iz Vršca, a i sa strane, koji su želeli da postanu glumci, i onda bi se oni zatvorili u sobu i ti određeni potencijalni talenti bi pokazivali šta znaju i kako znaju, a on bi ili im dozvoljavao ili pokazivao kako treba i šta treba, ili bih upućivao direktno na fakultet dramski, kako su bili izuzetno talentovani. Nekolicina glumaca tada iz pozorišta, koji su bili bez fakulteta, su sa njegovim preporukama otišli na fakultet dramskih i bili upisani i završili i postali poznati glumci. On im je u stvari, jer tako, dramski otac. Tako može da se kaže, da, da. Da, da. Pa dobro, ali vi ste odrastali zapravo, jel tako, u toj atmosferi. Šta je bila majka? Majka je bila sekretar pozorišta. Sekretar, znači potpuno pozorišnici. Pozorišna atmosfera jeste. Dobro. U našem stanu su već to bili glumci, scenografi, kompozitori. To je bilo od malena puno, druženje je bilo na vrhu. To je izvan scene. Izvan scene, van scene. Kad nisu išli u dom je nada da se druže, onda su se družili po stanu. Pa jeste, klasično kao i svuda. Pa jeste, to su dom je nada za te ljude, umetnike i ove druge, jel tako, predstavljao jedno kultno mesto. Jeste, jeste, jeste. Kafana. Kafana. Kafana zapravo. Zapravo kafana. Jeste vi bili jedino dete? Jeste, jeste. Otac imao moju sestru iz prvog braka u Beogradu, i ona je nažalost isto umrla još pre 15 godina. Ali nije otišla u te teatarske vode. Nije zaplovila tamo. Ne, nije se bavila drugim poslom. A šta ste vi odabrali za poziv životni? Da, ja sam ovde, kad sam trebalo da studiram, ja sam završio fakultet dramskih, organizaciju. Znači, ipak tu negde. Krenuo sam u tom pravcu, jeste, i bila je pozorišna organizacija i završio sam, diplomski je bio pozorišni upravnik, i trebalo je da postala je mogućnost da se zaposlim kao upravnik ili ovde ili bilo gde, jer je tada tako bilo usmereno. Mm-hmm.
gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Došla mlada Jelica kod lekara i kuka još sa vrata, doktore, pa još ni 5 meseci nisam kako sam se venčala, već se porađam. Nemoj da se sekiraš, dete, to može da ti se desi samo kod prvog deteta. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Imate neki poseban recept za očuvanje glasnih žica? Samo san, san i samo san. Sam? Samo san. Vama nikad dosta sna? Nikada. I šta sanjate? Ružičaste sne? Mnogo lepe sne. U njima i živim, a njih i sanjam. A živite? Čak i to. Pa lepo da sretne neko da kaže živim svoj san. Tačno tako. Ozbiljno. Ja mislim da i u privatnom i u ovom estradnom svi životu. Svi imamo neke ružne stvari koje nam se dese, ali ne obraćamo na njih pažnje. Ozbiljno? Ozbiljno. Pa kako resetujete sebe? Ne resetujem se uopšte, nego stavim na vagu šta je dobro, šta je loše, aha, onda prevagne ono dobro i onda ove loše stvari... Dobro pobedi uvijek. Tako, ove loše stvari pokušam da zaboravim, eto. I uvijek super. Šta je kruna karijere ovogodišnje? Ovogodišnja karijera. Da, ovogodišnja. Ova godina je bila toliko fina, mirna i tiha, neka se tako nastavi. Nije, aha, ništa nije bilo preteranih ni uspuna, ni preteranih padova, znači nego išlo onako fino vama, i ravno, meni vama to je odgovaralo. Tako je, živ porodičan život i prirodi, tako? Tako je. Tako? Tačno tako. Da. Ostajete privrženi vašem repertuaru, vašem žanru. Ostajem privržena brzim pesmama, ostajem privržena lepim, veselim nastupima i ostajem privržena mojoj porodici. Porodici, naravno. Ne pričate viceve dok pevate. Pa ne pričam, uglavnom. Ja kada budem htjela da radim u teatru, ja ću raditi u teatru. Dobro, pa je ovo jedna vrsta teatra. Bine. Jeste, ali kroz pesmu. Kroz pesmu. Tako je. Dobre. Kroz pesmu mnogo toga kažemo. Brzi ritmovi. Isključivo. Danas... Da vas razdrma, tako, da se uživa. Da, kada samo treba adrenalin. malo da se dešava nešto sa emocijama, onda tu se pojavi poneka stara pesma emotivna i to je to. Mile davne, uspomene, prošli život svoj. Paketić možete da kupite po ceni od 532 dinara. Danas će biti toplo i promocija, tako da možete da ostanete i da se zahvalite. Koliko sati je promocija? Evo, počinje samo da pripremimo ove proizvode za degustaciju. Ali ste kupili poklone za vaše najmlađe? Niste, evo, naša firma je pripremila za vaše najmlađe nešto najslađe, to je naš mali slatketić, u njemu se nalazi 2 kg naših najboljih proizvoda i znači imamo 20 vrsta proizvoda i njima košta 532 dinara. Hvala vama. Dobar dan, deda Mraze, dobar dan. Kako ste, deda Mraze? Jeste se umorili, deda Mraze? Jeste bio dobar ove godine? Jesu. Jesi slušao mamu i tatu? Jesi. Kaži mi, šta bi volao da ti donesem?
Dobrodošli u slatku kuću! Kaže mi Nemanja, nam se baviš sportom? Da. Kojim? Tenis. Bravo, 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 divno! Divno! A kaže mi, s kim sediš u klupi? Sa drugom Darkom. Drug Darko! Divno, super! A kako ti se zove učiteljica? Miladinka. Miladinka! Jel te sluša? Da. Da, a ti nju? Da. Bravo, bravo, divno! Ćao, čao! Baci pahulju jednu, da se istopi, tako! Ćao, bacimo pahuljicu da se topi, bacimo! Bravo! Kaži mi kako se zoveš? Denisić Luka. Kako glasnije, glasnije neću i deda, kako? Denisić Luka. Jo, divno, Luka! Kaži mi, Luka, koliko imaš godina? 4 godine! Ćao, čao! Kaži mi, voliš sad kiše? Voliš? A šta još voliš, bombone, čokolade ili keks? Sve slatkiše voliš! Divno, Jelena, divno! Bravo! Bravo za slatkiše! Jelena, Braze, tvoj stomak od slatkiša? Negujem ga, naravno, od slatkiša. Od slatkiša. Moram malo da idem na malo neko trčanje, neki jogging. Malo me bolu leđa, moram i malo da radim fizičke aktivnosti. Deco, radite vi vežbe jutarnje. Radite vežbe, bravo, to je dobro, radimo jutarnje vežbe. Jedan braza, ovo su ti sneguljice, ovo su tvoje pratilje. Jeste, moje sneguljice, danas u slatkoj kući koje ću da vas ponude sa neštim... I ne samo danas, nadam se da će one večno ostati. Večno će da ostanu i za nešto, za najmlađe bit će nešto najslađe. Bravo, Deda Mraze. Ti si jedan redak, dobar Deda Mraze. No, nemo da se deca plašu, slobodno priđi, čao, baci jednu pahuljicu, tako da se topi. Bravo, bravo. Zdravo, papiću. O, zdravo, zdravo. Bravo. Gde si? Kako je tvoje ime? Rada. Rado, Rado, a tvoje kako ime? Kako? A danas je vaša slatka kuća. Ljuba i Rada, divno. Još epu kapu. Je li to u trendu sad kapa, je? A? Kako se zove? Miloša. O, kapa. Pa da, kapa. Ti se zoveš Miloša, kapa? Ne znam. A? Od kada imaš tu kapu? Od juče. Od juče? Se menio sa nekim? Nisam. Je to nova kapa? Da. Stežo, imam ovde neku decu ispred slatke kuće, žele da se posluže. Pa bi se morala na jedno po kratku. Vreme samo da ih poslužimo sa slatkišima. Evo, Ana, deco! Izvoli, Ana, izvoli, izaberi slobodno, ili bananicu, ili čokoladicu, ili bombonicu. Pa ono što već poslužio. Nema već. Želite li vi? Bravo, evo i za mamu i za tatu, slobodno, slobodno, znam da i vi volite za tiče, slobodno, poslužite se, slobodno. Volim, želim vam puno sreće 2003. Puno zdravlja, sreće, uspeha. Da mreze, možemo jedan grupni snimak tu da napravimo? Kako ne, može. Ajmo. Hoćete da pozovete vaše sneguljice, pomoćnice? Ajde. Sneguljice da dođu da dodaju se snimak da napravimo. Napravimo jedan malu zabeležaj. Ne, ovdje kod beležimo Deda Mraze. Gdje sutra idete dalje, jer idete dalje? Moram da idem dalje, idem u Kragujevac sutra. U Kragujevac? U Kragujevac. U slatku kuću, isto tako. Isto u slatku kuću, da dočekam decu tamo sa slatkišima. Znači u Kragujevac idete, pa onda idete u Crnu Goru možda, u Niš, gdje idete još? Juče sam se vratio iz Niša u kasne sate. Isto ste bili u slatkoj kući. Jeste, u slatkoj kući u Nišu, u Nani sam bio tamo, deca vole slatkiše u Nani i u slatku kuću svi slajm. I koliko ti slatkih kuće ima, Majkoviću? Ima zaista puno, ja ne mogu, ne znam da ću sve stići, ali potrudit ću se, tu su mi sneguljice koje će da mi pomognu. Razove pomoćnice. Vi ste nam razove pomoćnice? Jesmo. Da, baš ste ljubke. Tu da ga pratimo. Dobro. I gde ste do sad bile, jesi da nam razove, on je Laponac do duše, malo izlapeo, ali
Gde ste bile sve do sad? Bile smo u Nišu, bile smo u Kruševcu, danas smo u Vršcu, sutra u Kragujevcu, preko sutra u Novom Sadu, u Beogradu, tako. E, fino. Vi ste slatki i pravi ste izbor za slatke kuće. Hvala lepo. Hvala vama. Prijatno. Prijatno. Doviđenja. Doviđenja, Deda Mrazić, srećan put. Doviđenja. Hvala. Doviđenja i vama. Hvala. Puno sreće, sreće. Mile davne, uspomene, prošli život svoj.